Srbijo, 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 Srbijo. Mogu da sednem pored tebe? Naravno da ne. Beži, bre. Ua, štreberko! Ua, štreberko! Ua, štreberko! Ua! Nema pauza, nema odmora, nema toplog obroka, nema socijalnog, nema zdravstvenog, jer samo rad, rad i rad, jer samo rad oslobađa. Navijajmo zajedno, budite naš igrač više. Cijela nacija reprezentacija! Izvoli, sedi pored mene. Mi želimo da budemo poput tebe, da učimo i da znamo. Znanje je jedina investicija koju uvek možeš prodati, a da ti pritom ostane. Imaš pravo da radiš i da živiš. Budimo u svakoj situaciji ljudi. Svi imamo pravo na dostojanstvo misli, govora i izražavanja. Imam pravo da budem poštovana i cenjena na ovoj planeti jer sam ja građanin sveta.